On je gazda. Ne može on protiv svih nas. Kad je protiv svih, on je nagrađen, a ovaj za jebne papilotne smenjen. Pa mater, mislim, gdje ja to živim? Samo vi, gospođu, pičite po meni. Kad izađe imat ćete tužbu ko vrata. Solidarnost je spaslo čovečanstvo. A mi ovdje pljujemo po solidarnosti. Vidim, vi ste bili solidarni kad me Boki jurio. Ja jesam za homoseksualce. I da jure one I mi koji smo, Marijane, imali ogromne razgovore da ja zastupam homoseksualce. Gospođo, vi imate sreću što ste na mene I svet je dao legitimitet homoseksualcima. Ne da ste ih zastupali. Već je vama bilo simpatično što on mene miluje. Bože me sačuva. Pa on vas nije dirao, čoveče. Pa vi lažete. Ja lažem. Da vas neko pomiluje prstom, to je napad na vašu ličnost. Naravno, ako to radi osoba kao što ona. Nemojte, čoveče, pa nemojte. Ne zatvarate usta, bre, dok ćete me ogovarati više, bre. Ne ogovaram vas. Pa vaše pravo je da navijate za drugog. U lice vam govorim, gospodine. Vratila sam vam darove koji ste mi dali. Gospođo, ja to nisam uzeo namjerno. Šta ste rekli, napolje? Da, ne, ja sam rekao, tužit ćemo kad izađemo napolje. Samo da znate. Tužite me, špijunom, izdajnikom, zadruge, to ste morali događati. Jeste izdajnik. Solidarnost je sveta stvar. Koja solidarnost? Vi ste pljunuli na našu solidarnost. Pa vi ste rekli da bi dupleta dali da dođete na farmu, nisam rekao ja. Gospodine, i vi niste izvršili zadatak. Čutite malo. Srpski jezik kad kaže dupe bi dao, to znači da vam je stalo do toga i da volite to. Stalo mi je. Što niste izvršili zadatak? Ne do zadataka, nego do farme, čoveče. Što niste izvršili zadatak? Pa i farma može da pogreši. Pa nek pogreši. Vi govorite gluposti. A šta, vi imate pravo da kažete hoćete, ja nemam pravo. Vaša glupost. Pa vi ste najveće pravo na svetu, ja ne znam šta hoćete od mene. Šta hoćete? Vaše legitimno pravo da navijate za drugog. Vi ste gazda i vi se loše ponašate. Jeste sigurni? Hoćete da se Klauc nešto položite? Ja dajem sve svoje honorare ako sam bio na tajnom zadatku. Gospodine, vi o meni govorite da sam histerična baba. Juče uveče se orila farma. Orila se farma? Jeste, histerična baba. Histerična baba. To je isto uvreda, gospodine. Nisam histerična baba. Ja sam Eva Ras. Nisam histerična baba. Znate? Gospođo, ja vas poštujem uz dužno poštovanje. Nema dužno poštovanje, vi mene pljujete. Vi u posljednjih 10 dana, samo idete na mene. Ja znam i zašto. Pa vi idete protiv sebe. Vi idete protiv sebe, gospodine. Vi ste pljunuli na našu solidarnost. I to kao gazda na funkciji. Neću da razgovaram s vama. To što vas je Aca Ilić zvao kapetanom, to je vaša igra. Ja sam mlad major, gospođo, ja sam mlad major ako vam to smeta. Ne zanima me mlad major, ja sam na farmi, ja sam seljanka. Ja sam seljanka. Jesam ja dao neki zadatak? Na selu seljanka. Čekajte, jesam ja dao neki zadatak? Nemojte mi mahati da ste izvršili zadatak. I Hitler je izvršavao zadatke. Vi mene poredite sa Hitlerom? Moj otac je preživeo Dachau. Za mene Hitler nije imaginarna ličnost. Vi mene poredite sa Hitlerom? Zadatak nije bio da pljunete na solidarnost farmera. Slušajte, jesam ja vama dao neki zadatak? Nisam. Šta hoćete više od mene? Šta hoćete? Nazvali ste me Hitlerom, Mesesovcom. Kako vas nije sramota, imam 25 žrtava. I vi mene poredite i moj narod sa Hitlerom i SS-ovcima. Kako vas bre nije sramota? Vi vaš narod, vi ste sramota svog naroda. Ja sramota svog naroda. Srbija poštuje solidarnost. Ko je solidarnost? Vi ne poštujete solidarnost. Nemojte vi meni prikačiti da ja Srbiju vređam. Vas vređam, gospodine Marijane. Nazvali ste me Hitlerom i SS-ovcem, vas vređam, vas, gospodina Marijana Rističevića, a ne Srbiju. Vi ste pljunuli na našu solidarnost. Na koju solidarnost? S kim ste vi bili solidarni? Samo sa sobom. S kim ste vi bili solidarni?